Da, škole. Škola nosi ime velikog čoveka, veliki se u njoj osjećam i ja. Drugi dom je moj, osam punih leta, ta najlepša škola širom sveta. Drugi dom je moj, osam punih leta, ta najlepša škola širom sveta. Saznajem za ptice, za lutavu liju, brda i doline, rovnu šumadiju, učimo slozi jedinstvu i najlepše pesme o prijateljstvu. Učimo slozi jedinstvu i najlepše pesme o prijateljstvu. Momču Anastasijedić, ime je škola, s ponosom sam njezin učenik i ja. Od prvog do poslednjeg školskog zvona, moj najbolji drug, to je moja škola. Od prvog do poslednjeg školskog zvona, moj najbolji drug, to je moja škola. Dragi gosti, velika mi je čast i zadovoljstvo što mogu danas da vas pozdravim. Hvala vam što ste izdvojili svoje slobodno vreme da zajedno sa nama proslavimo današnji dan, Dan naše škole. Jedna novina i jedna lepa vest koja je danas predsednik opštine objavio, to je da meni je zaista žao što nije tu, da može da nam on lično saopšti da je zahvaljujući opštini, odnosno lokalnoj samoupravi, Kancelarija za javno ulaganje opredelila 200 miliona dinara za rekonstrukciju druge osnovne škole. Bravo. Hvala vam. Ono što je lepo i što je interesantno, to je da će, da kažem, ovaj gospodin Momčilo za nekih nepunih godinu dana dobiti potpuno novo ruho. I nadam se da će naši učenici, a i zaposleni, zaista uživati u radu u tako jednom novom i lepom ambijentu. Takođe, od 1. septembra u našoj školi je i muzička škola, a ona će u narednom periodu dobiti svoj prostor, tako da više neće imati probleme sa seljenjem iz jedne škole u drugu i bit će pod krovom naše škole. Oni će ovom prilikom izvesti i jedan mali kolaž, jedan lep repertoar i učenici će pokazati šta to oni rade u muzičkoj školi. Nakon toga učenici naše škole će izvesti jedan dramski prikaz koji govori o našoj svakodnevici. Nastavnici koji su se angažovali i radili sa učenicima su profesor srpskog jezika Vladimir Milisavljević i profesor muzičke kulture Aleksandar Radojičić. Nakon toga imat ćemo jedan mali koktel u nastavničkoj kancelariji i ja bih sada, da ne dužim, reč prepustila našim đacima. Sada nastupa Simonović Hristina, violina, 4. razred. Izvešće Vilja Lobos, Pusti mama kolarku.
trećem numeru izvodi Stojković Aleksa, harmonika, 5. razred. Sviraće vam Konjajev, Dečja svita. Thank
razred. Odsvirat će vam Kondorov let. Raskoš, lepota, zadovoljstvo i bogatstvo. Uživanje 100%. Bravo. Bože, Jelena, kako to izgledaš? Potamnela si od učenosti. I kakve su ti to ruke? A tek lice? Odakle ti tamo bunjica? Dođi, ne vidiš. Lepo sam ja tebi rekla da ideš u solarijum. Ništa se to ne bi videlo. Ali mama, solarijum je štetan po zdravlje. Štetan po zdravlje? Ti si to pročitala u onim tvojim knjigama o Mariah Carey. Mari Curie, mama, 100 puta sam ti ponovila. Ona je poznata fizičarka i hemičarka. Jedina žena koja je Nobelovu nagradu osvojila čak 2 puta. Jadna stvar. A je izmislila ona neku anti-age kremu sa Q10 dodatkom. Devojko, da li znaš da su nautice out? Ja sam žena u trendu i upućena sam u sve što je novo. Redovna
Upišem kozmetičarku, koristim najbolje kreme i pudere. Jedem muslije, čamovas, pijem zeleni čaj umjesto vode. Pa ja sam doktorirala u pokušaju da zaustavim starenje. I zato ti kažem, u lepom telu, lep duh. Ali mama, zar nije glupo? Šta glupa? Pogledaj se, iskrivila si se kao kifla. Ni malo ženstvenosti u sebi. Tebi je, Jelena, ogledalo najveći neprijatelj. Isklonite šiške, oslepećeš. O Bože, osedeću od tebe. Gubim vreme umjesto da gledam seriju. Nemoj da mi je neko zauzeo hotelu. Te informo que por fin Lucrecia se va a divorciar de Carmelo. Ya lo sé. La oí hablando hace un rato con ese mananciero. Me da gusto que lo tomes con calma. ¿Y qué quieres que haga? ¿Que compre al juez para que no le dé el divorcio o qué? También quería decirte que en cuanto Lucrecia quede legalmente separada y se case con Julián, ¡No te atrevas a decir eso! Lucrecia se va a casar con ese muchacho, aunque te mates. Y en cuanto eso pase, me voy de aquí. ¿Y por qué mejor no te largas de una... O Bože, ne mogu da verujem. Pa za nas ne postoje španska sela. Retko koja žena ne bi tačno odgovorila na pitanje ko je Juan Carlos, Šeherezada, onu, pa mi bolje poznamo istoriju i geografiju Španije i Turske nego oni sami. A tek reality show na svakom kanalu ponekad. Od velikog braka do životinjskog braka. Mi volimo život, tuđi život, jer sve što je tuđe, to je i slađe. Kao što je rekao fizičar Darko, trava je uvek zelenija u tuđem dvorištu. Zašto si ti moj najveći neprijatelj? Stvarno, šta nije u redu sa mnom? Stopala su mi narasla 2 broja. Čelo mi je masno, nos počeo se krivi, a bubuljice napadaju i napadaju. Da li je to prvi signal da je pubertet počeo kod mene? Da li si ti vidjela kako je radila obučena? Strašno, znači strašno. Zove za 2 minuta. Opa, ćao, Štrevrko. Nešto si mi od gledalca i gledalci. Kaže mi ko je najljepši na svetu. Nešto si mi zamišljena, mala. Ček da uzmem. Da vidimo horoskop. Aha. Evo ga. Ovan, bik, blizanac. Evo slušaj. Porodica, zvezde vam se smeše. Škola, zvezde vam se smeše. Ljubav, zvezde umiru od smeha. Dobro, take it easy, mala šala. Nego ima jedan dapera. Tu u blizini. Kad god zapadnem u bedak, odnesem daperi oko 100 grama kafe, pa se slatko ispričamo. Ej, vidjela sam ti sinoć Aleksu u studiju. Bila sa njim neka plavuša sa perajima. Sa čime? Ma, kosa joj vezana u rep. Izgleda fancy, ima odličan outfit. Da noćas nisam delitnula sve naše poruke, vidjela bi kako su četovali. Nego nemoj biti down, hejtuj ih, da te ne boli glava. Dobro, shvatila sam, nisam plavuša. Dobro, moja sisterka, a sad odah na kvarcovanje. Večeras je party kod najbogatijeg dečka u gradu. A kako da održim rating najbolje ako sam odsutna? Zar da dozvolim da tamo neka zabeleži više poena od mene? No way, ili izgledaš ili ne izgledaš. Ja imam svoj personality. Original je original. O Bože, lepo li je tebi na toj tvojoj planeti. Samo ne shvatam kako neko može biti tako savršen, a tako ograničen u isto vrijeme. Teško je kada danima ne upotrebljavaš mozak. Od silnog nekorišćenja treba mu vremena sukona. Aleksa, sa nekom plavušom. To mora da je Sandra, gospođica minus u inteligenciji. Rugala mi se prije neki dan kada je vidjela da nosim naočar i protezu.
nesveta bih ja sa ponosom nosila. I da mogu da iskinem kad god poželim. A ona će svoju ograničenost uvek nositi sa sobom. A vi šta čekate? Pravac škola. Darko ima 17, na crnje se do Vuga pegla. Ima treš, ima naj, ramena široka ko regal. Ima svesti oči zgedjet jednak ponekad. I zna da pije za ćirilicu, ali piše spojeno ne znam. Učiš, sine, učiš. Samo ti uči zlato, bakino. Tako je i tvoja baka. Knjiga mi je bila najbolji drug. Samo kad se setim u kakvim smo mi uslovima učili, u kakvim hladnim sobama bili. Daj papa iz kurira, ne spavam više. Šta da radim? Dobro, sada će baba da iskulira. Šta je ovo? Koji je ovo jezik? Zašto ne koristi srpski jezik? Ja razumem, vremena se menjaju, deca rastu, ali ovo, i otkad sam ja njemu baba? Daj, majko, kuliraj. Ne diži frku. Kad vide da se cimaš, a oni još više nabavljaju. Milena, kako to razgovaraš sa mnom? To ti je, mama, novo doba zvano pubertet. Ljudi danas komuniciraju na brzinu. Imaju oskudan fond reči. Danas je najvažnije biti u trendu i poznavati sve žargonske izraze koji preplavljuju srpski jezik poput tsunamija. A i meni je, mama, ovo prvi pubertet. Moj se ne računa. Ko je još, pored tebe, kriminalističkog inspektora, mogao da pusti krila? Sjećaš li se kada sam u 3. gimnazije zakasnila iz bioskopa 5 minuta? Tako si me ošamarila da mi još zvoni ušima. I treba. Sada toga nema. Oni se nikoga i ničega ne plaše. Strašive generacije. Zašto kažu što nemaš u Vugu, imaš na Google? Majko, pa oni misle da je Šekspir napisao Juliju i Cezara, a da je Branko Ćopić centar for partizana. Poštovani gospodine Ćopiću, žao mi je što moram da vas obavestim da orlovi više rano ne lete, ali zato kasno ustaju. Pričaju nekim čudnim jezikom, druguju sa kompjuterom, sve manje ručaju kod kuće, izlaze u 11 uveče. Imaju svoje faze. Kakve faze, Milena? Faze, mama. Od zaraznog smeha do histeričnog plača. Hoćeš da kažeš da bi voljela da se vrati vreme? Kad su se poštovali roditelji, deca bila na ulicama, jabuke jele neošane, đevrek bio užina, kada su nam jedine brige bile škole.
baš najbolje. Znam čime ću ih obradovati. Jednim dobrim kalačenikama. Pošto je vrijeme bajki za njih odavno prošlo, ostalo još samo da im pravim kolače. To će nas ponovo okupiti kao nekad. Aleksa, hoćeš i da prestaneš sa tom čudovišnom muzikom? Ne mogu da vjerujem da to slušaš. Što, da nećeš možda slušam Labudovo jezero? Za početak pospremi sobu, a onda kreni već jednom da učiš. Prijemni odavno kuca na vrata, a ove razbacane stvari hoću da nađu svoje mjesto dok se ne vrati. Joj, kakvi smo mi bili. Ma da, vi ste bili jedna nezaboravna generacija. Sve sami dijamanti rubini. Mi smo za vas obično kamenje. Ja ne znam kako više sa ovom djecom. Pričaš i ništa. Niti čuju, niti žele da čuju. Alo, ovdje da gledaš što se radi. Evo ništa te bravo sad. Brate, nisi bio u školi, pa rekao da ti kažem da je tičarka donijela pismenik i da si pukao. Nije važno. Kec te bravo. Keba će me ubiti. Tako mi treba kad nisam htio piše puškice. Kakve puškice? Kad ona kaže nema mrdanja, nema disanja, nemoj da je neko pokušao da prepisuje. Uhvatit ću ga. Baš bedak. Daj, ne budi bre toliki šaban. Nemoj da se bedariš. Razbit ćemo sljedeće nedelje. Nego, aj čuj se sa Jelenom da nam pomogne. Njena baza podataka je velika kao babin truk ili orman. Ona je, brate, master, nema šta ne zna. Aj, molim te, čuj se sa njom, ja se nešto zezam za protezu, onda su je Peđa i Nikola dokrečili. Aj, dobro, te vraćamo se. Aleksa! Joj, šta praviš, bre, smoru jedan, jer vidiš da sam umoran. Pusti me bar pola sata, samo pola sata, please. Ali Ana mi je rekla da sam očajno puno. Umislila je da ja nešto razumijem. Samo se mi malo predao. Ali ono je pozajme tete, Ana će meni daći ti još malo prostora da se pokažeš. Da sad si ispod. Šta to znači, Aleksa? Šta to znači? Šta me pričate ovo? Koliko vi imate godina? Treći razred. Te rečenice, te fraze, kakav prostor. Dobro, sve na ključ. Samo je onako. Nisi ti onako. Teo si da te posavjetujem da ne ispadneš smotan i glup. Hoćeš da budeš frajer. Šta to radiš? Stripa, moram da vratim peći. Što se mene tiče, nije ni trebalo da ih uzimaš. Sad kada je najpotrebnije da učiš, ti gubiš vreme na nebitne stvari. Dobro, ajde idem kod Jelena da učim. Ajde, čao. Ćao. Here's a little song I wrote. Might want to sing it note for note. Don't worry. Be happy. Every night we have some fun. Pa šta ako nosim protezu? Barem mi lepše stoji nego i njihov IQ. Proradi mi želudac od njih. I zašto nikad ništa ne im kažu? Za sve je krivo i pubertet. Dođe, prođe i gotovo. Ništa i ne osjetiš.
Mora nekako može se preskočiti. Ili je postoji neki lek. Postoji dana kada je meni u školi baš dosadno. I ne samo i u školi. I kod kuće mi dosadno. Ma to je sve. Šta je meni, šta to pričam? Ne, ovo nisam ja. Ovo je neki drugi govor umjesto mene. Jeko! O Bože, kakav ti je to grozan styling. Gledaj se malo na svoju stariju sestru. Slušaj mala, tata i ja izlazimo na večeru. Pare su ti fioci, pa naruči picu kada gladniš. I nemoj da nas čekaš jer ćemo se kasno vratiti. Nego, šta kažeš, jel dobro izgleda? Možda sam mogla malo više da uvijem kosu. Sutra moram da zakažem kod Mirke frizerke. Žurim, smak, smak. Možda bih i ja trebalo promeniti frizuru. Ofarbam se u crveno naprijed. Ili stavim piercing, kao ne. Ma ne, glupo. Odmah na internet, možda se konačno javi. To konačno imam pravi sudar i to sa pravim frajerom. Večera su 8, pa neka mi sad neko nešto kaže. Čao Jelena. Ćao, sad ti. Pa ništa, čula si da sam loše prošao s Francuskom. Ja sam ti pravi francusko neznalac. A i gdje se danas govori francuski osim u Francuskoj? Nego ja zapenio ne pitam te, kako si, šta radiš, hoćemo u školsko večeras? Ne znam, možda. Trenutno me to ne interesuje. Imam pravi sudar i to se pravi frajer. O, ekstra s kim? Sa Kazanovom. Upoznali smo se preko četa. Ima 17 godina. A šta ako ovdje nema 17? Nego je to neki tekica od 30. Pa znaš da na četu svi lažu za godine? Nego idem ja ako bude trebalo to zašto? Daj, Aleksa, ne glupiraj se. Ko meni šta može? Ako znaš kako ćeš mačku u džaku naći. Dobro, dobro. Neka ti bude. Ali samo ovoga puta. I čim ga budemo vidjeli, odmah se spanješ. Baci petak. Divno. Samo opušteno, nego... Šta se to danas desilo u školi? Juki mi je pričao. Ma, ništa posebno. Rugali su mi se za prošljetu i pričali da sam treba. A ti si samo čutala. Jelena, shvati da klinci znaju da budu nehumani i grubi. Ne treba da im uzvratiš isto meru. Ali ako samo čutiš, svi misle da si kriva i onda počinu da te maltretiraju. Ja verujem u ono što nastavnik Slavonji kaže. Samo se krivi pravde. Pa dobro, on možda jeste u pravu. Ali ponekad moraš ljudima da pokažeš zube ili da i ti napraviš neki fazon. Na svoj ili na njihov račun. Nego, gde ste ti Kvazimodo zakazali randevu? Nije Kvazimodo, nego Kazanova. Tu kod Ljuljaške na početku školskog. Mislim da ga vidim. Sklanjaj se, Aleksa, sklanjaj se, kako izgleda? Savršeno. Ej, Kazanova, čao. Aleksa, otkud ti? Otkud ja? Pa Kazanova, koliko imaš godina? 17, a? Manje 7, ali uvek su mi pričali da izgledam starije za svoje godine. Aj, sram te bilo retrat jedan, vuci se kuća. Neću ti dosta da si moja u našu ulici. Pazi da ti ulica ne podari odličan uspjeh na pogled. I, Jelena, šta ćemo sad? Hoćemo da zovemo sve za ljubav. A šta ti je, malo se pomračilo, ali nije smak sveta. Ajde, ko se posljednji smeje, najsporije misli. Ne mogu da verujem. Pa koji sam ja faksi? Sve mi je moglo pasti na pamet. Ali da Kazanova ima 10 godina i još tvoj brat. Šta hoćeš, klinac se dobro držao. Pa vidiš da kod njih pubertet počinje još kod učiteljice. Nego idemo li mi u školsko i obećam, ovome nikome ni reći. Ćutaću kao zlom. Toro, bre, gdje ste vidio sad? Pa, znaš te, brat, Keva rekla da hoću izlazak, moram dući. I ja poslušala. Opas, nema se za prijedi, nego mani prijedi. Šta će ti za maturu? Da li je moguće da su baš u tabaksu za generacija? I kome još može biti lepo u školskoj sali? Ne mogu da verujem. A Hanina, a moje štikle, pa sad ću po onom parketu da bockam u štiklama. A ja, šta ja da radim? Zakazala sam šminku
nokte pre mjesec dana. Što? Da ti neko ne vidi pre mašinske večeri? Koliko ste vi opterećene? Lako je vama kad nemate šta da srećete. Ja mjesecima štekam za to večer, a oni gospoda ukidaju proslavu male mature u restoranima. A prskanje, solarijum, mama mi je obećala. Ali kada je čula za sve ovo, bila je sretna što će uštediti 300-400 evrića. Možda je tvoja mama u pravu. Šta u pravu? Stalno mi nešto pritikuje ili deli savete. Nemoj ovo, nemoj ono. A ja samo klimam glavom i govorim: da, mama, mi smo u ludim magarećim pubertetskim pupuljičavim godinama. Ona ne odustaje i stalno mi mlatara onom zbiljkom za pijen. Spržila mi je rožnjake toga. Da budem iskrena, meni moje mnogo te opterećuju. Naprotiv, ako oni mene mogu da ponesu, što bi ti ja bila gora od njih? Meni ponekad žao, kao klinac sam patio od kakvih bolesti stomaka, boranjasa i kelerabisa. I da bi me izlečila, mama mi od hrane pravila male vojnike, a još češće automobile. Ne, moj opterećenje. Lijepo je mali princ rekao da odrasle osobe ništa ne shvataju. Biti normalno u vreme puberteta samo po sebi nije normalno. Dobro, ljudi, šta ste se ubacili? Večer ko večer, roditelji ko roditelji. Hej, šta će vam ta grozna šminka i ti nakarati nokti, a tek punčiš ti. A što se ne bi leželo paletak u farbičnoj majici, a novac potrošili na pametni način? Kako mudrice naša! Ej, ajmo London, na olimpijski igre. Hoće polorukomet Đoković. Ne glupiraj se, ali možemo na Srebrno jezero posle prijemnog. Nekoliko dana imaju odličan kamp. Ej, jelo, to ti dobra ideja, ko je za? Ja! Ti, nema šanse, pa tebi majka još duva u stupu da dete ne ispeče jezik. Ma nemoj. Pa da, moj. Dobro, ljudi, ne dramite, ne budite klinici. A šta kažete da te pare potrošimo da odemo negdje na letovanje makar na 5 dana? Potpuno si pravo. To bi bilo strava. Nego, ne možete da zamislite. Još samo nekoliko nedelja i završit će se 8. razred. Samo pubertet neće. Ako po mojoj masnoj kosi, neće skoro. Znate šta? Ja sam ipak odlučila da starim dostojanstveno je. Svako doba je lepo i nosi određene draže. Važno je biti zdrav i nasmejan, širiti pozitivnu energiju i lepota će izaći iz vas. Deco, nisu vam potrebne strane reči da bi se razumeli. Niti ću ja da lajkujem, niti ćete vi da šerujete. Ja sam u školi učila ruski i ne snalazim se s ovim novim izrazima. Ali podmlađite se. Ipak, savjetujem vam. Govorite srpski i razmišljajte na ćirilici. A to u prevodu znači biti i. Svako vreme nosi svoje nemire. Ništa lepše i ništa prijatnije od ludih godina. Iako sada svi mislimo da su svi problemi nerešivi, nijedan nije toliko veliki i složen da nema odgovora. Zato uživajte u svom detinjstvu i ne menjajte pubertet ni za šta.
Ovom divnom pesmom je završen večerasnji program. Ja vas pozivam da pređemo u nastavničku kancelariju.